Šta lokalna zajednica smatra kulturnim naslađem, pitanje je kojim se bave dve mlade istoričarke umetnosti, koje će naredne godine u saradnji sa građanima opštine Stara Pazova kao ciljnom grupom pokušati da saznaju odgovore i tako lokalnoj zajednici omoguće da jednim klikom posete takozvani virtualni muzej. U tom periodu ćemo prikupljati materijal koji će biti postavljen na tu virtualnu platformu i kako budu odmicale radionice, tako će se krenuti najverovatnije, znači negde u martu sa izradom same platforme koja neće u startu biti odmah dostupna javnosti, nego tek kada se sav materijal, odnosno većinski materijal prikupi i obradi i postavi na sajt, tako da negde oko avgusta, septembra bi se očekivalo da se na internetu pojavi naš virtualni muzej i da bude dostupan svima. Spomenici, arhitektonski objekti, slike, skulpture, predmeti primenjene umetnosti, znamenita mesta, prirodni krajolici, običaji i tradicija naći će se sljedeće godine u virtualnom muzeju. Ne samo kroz te radionice, već će oni kroz radionice biti edukovani da sami u stvari koriste tu platformu i da kreiraju sami te sadržaje. Bilo da će davati neke svoje predloge što oni smatraju da treba da se valorizuje kao nasleđe, kako oni to vide, kako oni to vrednuju, ili će oni sami možda hteti da pišu neke tekstove, da rade neke kratke video zapise ili tonske zapise o nekom možda umetničkom ili etnografskom predmetu, o samoj nekoj građevini, možda čak i o nekoj znamenitoj ličnosti, nekom lokalnom umetniku, ili će hteti da objasne možda neki svoj lokalni običaj. Ideja projekta podrazumeva kreiranje online platforme koja će predstavljati sliku identiteta lokalne zajednice i opštine Stara Pazova, čime će se omogućiti negovanje multikulturalnih vrednosti različitih zajednica unutar šire lokalne zajednice.